Pa bio sam kod komšije juče, radim nešto tamo, ne znam da nije, možda nije usporeta ili, nemam pojma. Jutro su me zvali komšije, pošto sam ja kod njega i prenoćio i nešto pomogu mu raditi danas, komšije su me zvali da mi počeva kuće goreti. Sam sam živio, ali eto, desilo se što se desilo. Radio sam, sam ovdje živim, mučio sam se i eto što je ostalo, ništa. Bio sam i radnik, pedantan čovjek, i, ali šta sad? Sve mi je otišlo, to unesam. I dokumente i pare, i zaživio radionice, sve pogrlo. Od toga sam živio. Očekujem se od pomoć sami, nećete moći da obnovite svoj dom, to je da izgradite... Vrlo teško, vrlo teško. Dobre sam i komšije i to, dobre sam sa ljudima. Potrčali se ljudi, ali nije moglo da se spasi, ništa. Žabe. Ono što je moglo da bude tako ono je bilo i šta ćemo sad. Nema nešto što mora čovjek i od očevine i... I radionice, i od toga se živeo. Mora čovjek da počne živo sa ledine. Eto. Nema. Eto što je ostalo, ništa. Eto. Još da nema na pomoćni objekat, ono onaj letnji kod sam bežutio, nema gde. Djeću. Nema se kuda. Očekujete pomoć? Nikakvu pomoć nisam nikoga tražio, niti sam ikada koga tražio pomoć. Radio sam za radiba, sam od dnevnice radio i sam sam živeo. Treba se što sam bio po struci i to mi je radionica zagorela, tu su mi mašine, to mi je sava la, to mi je motorna testera, da nema čega sad da živim i da nabavim je. Tu mi je bilo radionica. Evo, vidi kako je ovo šporet, moj tu i podnom šporet i gore šporet. Kupatilo bio sve dio, baš ono pravi domaćinski, razumiješ? Sve to je bilo spakovano. Evo. Eto što je ostalo, ništa. Zidim je ono. Ajde.